Mada jeste malo čudno da ja treba u 82. godini da pričam o optimizmu, ali glavna tema je, eto, taj optimizam koga treba pronaći u ovom današnjem vremenu, što ni malo nije lako. Dragoljub Bakić, arhitekta u penziji, već 20 godina. Ideja da mi 70 plus ili 70 plus pričamo o optimizmu, ali dobro, to ispada da sve što je nenormalno kod nas je normalno, tako da pričat ćemo o optimizmu, da. Koraksić Predrag, Koraks, karikaturista, pa to je moj stalni problem, znate, mislim, pa morate da izaberete, znate, ima toliko ima događaja koji su prosto neverovatni i sami po sebe toliko smešni, da ja nisam u stanju da napravim od toga još nešto smešnije. Pa onda moram da izaberem neku manju budalaštinu, da zadržim na tome i da napravim karikaturu. A verujte da je to, prosto me zasipaju sa idejama. Mislim, svakog dana možete da napravite kada bih mogao. Mislim, i kada bih imao snage. I ja ne mogu više da crtam onim tempom kojim sam crtao ranije. Sad mi za karikaturu treba 3-4 sata, a ranije mi je bilo dovoljno 15 minuta. Rekao sam pre, možda u jednom intervjuu, da je to dobra vest za Vučića. I ovo nije zapamćeno nigde. Da predsjednik Republike ode u neki Prag, da mu tamo pokažu neki projekat i da kažu evo ovako će izgledati jedan od važnih delova vašeg grada. I on se oduševi, on to pošalje u gradsku upravu, ovi su ponosni što je njima neki Čeh, investitor, uradio četvrt Beograda i rekao to će vama sada tako da izgleda. A šta rade ovi 2500 arhitekata? Zašto oni nemaju prilike da projektuju svoj grad? Ovo što se dešava sa urbanizmom i arhitekturom u Beogradu, to nigde na svetu ne može da nađete. To ne postoji. A sad tražite da ti ljudi, mladi, imaju optimizma za buduće. Kako? To se vidi odmah, mislim, šta bi me obradovalo. Promena vlasti, naravno. Da se ova stvarnost na neki način promeni i da mi izađemo na zelenu granu, kako bi se to moglo da se kaže.